Dobro jutro, koleginice, dobro jutro svim našim gledaocima. Definitivno da su se naši sugrađani probudili na ulicama Beograda. Je već priličan broj vozila, svakako mislim da će u nekih narednih pola sata do sat vremena biti još veći broj vozila na ulicama, s obzirom da je prvi radni dan ove nedelje. Što se tiče trenutna temperatura je 10 stepeni, maksimalna dnevna bit će do 12 stepeni. Ono što možemo očekivati jeste ponegde kiša, trenutno rosi neka slaba kišica. Što se tiče radova na vodovodnoj i elektromreži, trenutno nema planiranih za danas i nema nekih najavljenih, odnosno nema kvarova na vodovodnoj mreži. Što se tiče ulice Vase Čarapića, gde su se odvijali radovi na kolovozu na delu od Francuske do Dositejeve od 9. februara, saobraćaj je normalizovan i puštena je u rad, odnosno saobraćaj je pušten u Dositejevoj ulici. Toliko od mene. Takođe, što sam zaboravila da dodam, jeste da je sinoć puštena u rad i glavna ulica u Zemunu, a o tome nešto više u sledećem uključenju. Studio.